Pogledajte ovu biljku. To je biljka jelenjak. Pije se čaj. Dobro je koga boli rebra ispod rebara. Vidite kakva je lepa. Ja ću je sad navrati. Eno i tamo ima, ja vidite. Mada je kišovito vreme, ali evo. Ja vam kažem, slobodno pijte ovaj čaj. Biljka je zdrava. Ja sam je isprobala. Pio je i moj tata i mama.